zanimljivo mi je što si spomenuo te strahove da ukoliko se vratiš u Srbiju da možeš da budeš doživljen kao luzer i da samog sebe doživiš kao luzera, da te sredina, to neko primarno okruženje doživi kao takvog. Verujem da mnogi ljudi koji su se opredelili da neko vreme provedu u inostranstvu da možda proživljavaju sličan taj doživljaj. Kako se taj strah formirao? Šta misliš? Kako se ta percepcija nekako stvara? Pa dobro, ja mislim da mi imamo onako kao ti prilični romantizovanu sliku o zapadu, gde u suštini se smatra da je tamo med i mleko i da u suštini svako ko ode, to su ono sve izuzetno lako. I što mi se čini da naravno... Mislim, naravno ima tu istine, zavisi šta radite. Apsolutno ima dosta više prilika. Mislim, ako želite da se bavite financijama, treba da budete u Londonu. Ako želite u krajnjem slučaju da se bavite i medijima, verovatno je bolje biti u Londonu nego u Beogradu. Ali mi se čini da isto tako taj pogled je prilično, u krajnjem slučaju, uzak. Zato što, prvo, kao ljudi, svi imamo različite prioritete, mislim koji nisu nužno isključivo karijerski niti materijalni, ali takođe zato što jednostavno mi se čini da se malkice ne shvata koliko je zapravo svude na svetu muka i koliko mislim muka u smislu ono kao moraš da radiš da bi preživeo i da nekako je zaista privilegija, da je divno ako ste negde, činjenica da možete da se vratite kući i da nekako tu muku proživljavate u nekim okolnostima gde možda to više znači. I, nažalost, taj neki izbor se dosta ne shvata kao validan iz tih nekih, ne znam. Mm. Pa u krajnjem slučaju i ono statusnih simbola. Kao. Da.